Pa mi smo dosta uradili, imajući u vidu kakva je situacija bila ranije sa opremom, mi smo jako puno uradili, što zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, što Ministarstvu pravde, u nekoliko navrata smo dobili opremu preko Ministarstva pravde, od Ministarstva pravde preko načela oportuniteta. Znate da se svake godine novac za po osnovu sporazuma o priznanju krivice uplaćuje i veliki deo tog novca ide zdravstvu, prosveti, već ne znam kome, sve socijalnim ustanovama, i mi smo dobili u tri navrata, ja sam jako zadovoljan time, dobili smo jednom sanitetsko vozilo, dobili smo rendgen aparat za odelenski, dobili smo sada ove godine ultrazvučni aparat za kardiologiju, koja je star bio 16-17 godina prethodni, tako da sam ja izuzetno zadovoljan time, a što se ostalo opremet i naravno delom od privrednika grada Aleksinca, od donacija koje nisu male takođe, i mi smo u ovoj godini uspeli da, prošle godine bio nešto manji priliv opreme, ali ove godine smo dobili, od početka godine, dobili smo holtere EKG, holtere pritiska od lokalne samouprave Aleksinac, dobili smo ultrazvučni aparat za kardiologiju, dobili smo komoru za rastvaranje citostatika od, to je poklon privrednika Aleksinca, i dobili smo od Ministarstva zdravlja zaista tri izuzetno kvalitetna aparata, rendgen aparat i dva ultrazvučna aparata. Jedan ultrazvučni aparat je namenjen službi radiologije, a drugi je namenjen službi urologije. I očekujem i naredne godine da će biti još jedan ili dva ultrazvuka za, pre svega za pedijatriju i za ginekologiju. Imamo i mamograf, koji je donacija Japanske ambasade još pre nekoliko godina, i mi očekujemo da dobijemo i skener aparat. U programu smo za skener, to bi trebalo da bude, očekujem gotovo sigurno da bude realizovano na naredne godine, tako da će Aleksinac imati tu neku dijagnostiku zaokruženu.